Kada upoznajete nekog novog, ostavite negativna sećanja na bolne raskide tamo gde i treba da budu u prošlosti. Možda će vam slatki komšija zakucati na vrata, ali šanse da upoznate nekoga rastu ako izađete napolje i probate nove stvari. Kažite svima, naročito vašim prijateljima, da biste rado upoznali nove osobe i prihvatili nove pozive na zabave, nikada se ne zna koga ćete tamo upoznati. Kada ste imale 20, vaša lista je bila puna stavki, kao što su mora biti visok, tamne kose i zgodan. Probajte nešto sasvim suprotno. Možda vam baš savršeno pristaje. Ako niste sigurne da li želite da idete u bučni restoran, izaberite nešto drugo. Slobodno uzmite vremena koliko vam treba da upoznate partnera i ne žurite. Sve počinje sa vama dvoma. Budite sigurne da je to neko koga želite u vašem životu. To što upoznate ljubav vašeg života u nešto kasnijim godinama ne znači da treba da se odreknete strastvenog i romantičnog. Kada budete spremne da započnete zajednički život sa partnerom, otkrićete kako je divno to kada imate kome da se vratite kući. Budite spremne na kompromis, počevo od toga koje će stvari postati zajedničke, a koje ne. Upamtite da predbračni ugovor nije ugovor kojim dokazujete da vaša ljubav neće trajati, već način da osigurate sve što ste do sada stekli. Sada kada ste zaljubljene, vreme je da priredite venčanje po vašoj meri. Zapamtite da ste ipak najvažniji deo venčanja vaš partner i vi. Šta god vi želite, treba i da ostvarite.